Posle višegodišnjih priprema, izgradnja fiskulturne sale u Prvoj Obrenovačkoj osnovnoj školi započeta je pre desetak dana. Mnogi generacije đaka sećaju se kako je izgledao njihov čas fizičkog vaspitanja. U improvizovanoj učionici, to je sali koja je bila katastrofa, znači na nekim strunjačama koje uopšte nisu ličile na opremu za fizičko. Što ste radili leti? Leti smo uglavnom na terenu Mala Raba. Znam da nisu imali fiskulturnu salu i da su imali časove po učionicama. Tačnije, po nekoj priči znam da su bile dve učionice koje su bile spojene, a da su pre toga radili po svojoj učionici. Ni ja dok sam išao u osnovnu školu nisam imao salu, trebalo je već da se uradi odavno. Jel znaš da se gradi sada sala u Prvoj Obrenovačkoj? Da, čula sam i jako sam se obradovala da bar ove nove generacije imaju omogućene uslove normalne za obavljanje časa fizičke nastave. U svakom slučaju pozitivna stvar. Treba za školu što više za decu, znači da deca imaju da se igraju i to. U svakom slučaju je dobro imati tako nešto. Šta će klinci budu napolju da se i po lošim vremenskim uslovima ne mogu da rade. Mislim da je dobro, zato što ono, da ne bi kad je zima išli, na primjer, u Dom kulture da imaju fizičko. Znaš neko ko je možda tako funkcionisao prethodne godine? Pa možda u školi Buda Davidović, mislim da oni idu i fizičko imaju tamo. To je super, pa treba se graditi, trebamo ići dalje. Videla sam da ima plan sale ovdje na trgu i mislim da će biti mnogo dobro. Mislim da je to što je školi bilo potrebno, zato što je ipak to Prva Obrenovačka škola i potrebna je sala. Dok prva generacija đaka ne održi prvi čas fizičkog u novoj fiskulturnoj sali, građani Obrenovca nacrt projekta mogu pogledati na gradskom trgu.